Sada počinje priča u kojoj ćemo zajedno učiti i posmatrati. Slušajmo pažljivo. Nim i Mila su šetali kroz veoma staru šumu sa M. Sunce im je prijatno grejalo lica. Videli su velike zelene paprati koje su pod prstima bile meke kao somot. Nim je potrčao napred i zaustavio se. Video je džinovsku rupu u blatu. To nije bila bara. Imala je 5 velikih prstiju. M je prišla i nasmešila se. Rekla im je da su ovuda davno hodali džinovi. Ti džinovi su se zvali dinosaurusi. Mila je dodirnula ivicu otiska. Bio je veoma dubok i širok. Blato oko njega je bilo suvo i tvrdo. Nim je pokušao da stavi obe svoje noge unutar otiska, ali je ostalo još mnogo mesta. Pitali su se koliko je ta životinja morala biti teška da bi napravila tako veliki trag u zemlji. Drveće iznad njih je šuštalo na vetru, stvarajući zvuk poput šaputanja. Grupa je otišla dalje i pronašla žbun kome je nedostajalo mnogo lišća. M im je objasnila da su neki dinosaurusi jeli samo biljke. Bili su kao džinovske šumske krave. Mila je pronašla veliki, ravan kamen koji je izgledao kao štit. M je rekla da su neki dinosaurusi, poput triceratopsa, imali veliki koštani štit na glavi kako bi bili bezbedni. Nim je podigao manji kamen i pokušao da ga drži kao rog na nosu. Pretvarao se da žvaće zeleno lišće sa žbuna. M se nasmejala i rekla im da su biljojedi imali ravne zube za žvakanje čvrstih grana. Mila je upitala kako su dinosaurusi mogli da ih dohvate. M je pokazala ka nebu i rekla da su neki imali vratove duže od celog školskog autobusa. Bili su to najviše životinje koje su ikada hodale zemljom. Sada su došli do zelikog hrasta. M je zamolila Nima da pogleda najviše što može. Rekla je da bi Brahiosaurus mogao da gleda pravo preko vrha tog drveta. Vrat mu je bio toliko dug da je mogao da dohvati najukusnije lišće na samom vrhu. Nim je ispružio ruke visoko gore, pokušavajući da bude što viši. Stao je na prste i posegnuo za listom, ali on je i dalje bio daleko. Mila je iskoristila štap da nacrta dugu liniju na zemlji kako bi pokazala koliko bi dugačak mogao biti dinosaurusov rep. M im je rekla da su ovi džinovi bili toliko teški da bi se zemlja tresla kada su hodali. Iako su bili ogromni, kretali su se polako i pažljivo. Veći deo dana su provodili jedući 100 kilograma biljaka. Bilo bi to kao da svaki dan za ručak pojedete celu baštu. Onda je Mila pronašla kamen koji je pod prstima bio veoma hrapav. Prešla je prstima preko grube površine. M je rekla da koža dinosaurusa nije bila glatka kao naša. Bila je prekrivena krljuštima, baš kao kod guštera ili zmije. Neki dinosaurusi su čak imali kožu tvrdu kao oklop. To im je pomagalo da se zaštite od drugih dinosaurusa koji bi možda hteli da ih ugrizu. Nim je pronašao komad stare kore drveta koju je grebuckao. Protrljao je i rekao da ga podsjeća na zmaja. M je objasnila da su mnogi dinosaurusi bili različitih boja. Neki su možda bili zeleni kako bi se sakrili u šumi, dok su drugi imali jarke pege. Koristili su svoje boje da komuniciraju jedni sa drugima ili da se sakriju od opasnosti. M je dala Nimu i Mili 2 male četkice. Kleknuli su pored peskovitog dela zemlje. M im je rekla da o dinosaurusima znamo zahvaljujući fosilima. Fosili su kosti ili otisci koji su se tokom veoma dugog vremena pretvorili u tvrdi kamen. Nim je počeo pažljivo da raščišćava pesak četkicom. Pronašao je nešto tvrdo i belo. Izgledalo je kao veoma veliki zub. Mila je pronašla okrugli obrik koji je podsjećao na deo kičme. Radili su polako, baš kao pravi istraživači. M im je objasnila da naučnici koriste ove kamene tragove kako bi sastavili skelete koje vidimo u muzejima. To je kao da sastavljate džinovsku slagalicu iz prošlosti.
Nim se osjećao ponosnim na svoj pronalazak. Zamišljao je džinovska usta kojima je taj zub pripadao. Mila se pitala da li je taj dinosaurus voleo da trči ili je bio spori hodač. Imali su osjećaj kao da svojim rukama dodiruju istoriju. Velika senka je prešla preko trave. Nim je pogledao gore i video veliku pticu kako leti visoko iznad njih. Em im je rekla da su u vreme dinosaurusa postojali džinovski gmizavci sa krilima. Zvali su se pterosaurusi. Oni zapravo nisu bili dinosaurusi, ali su živjeli u isto vreme. Krila su im bila napravljena od kože, kao kod slepog miša, a ne od perija kao kod ptica koje danas vidimo. Mila je posmatrala kako senka klizi preko cveća. Zamišljala je kakav bi bio osjećaj lebdeti iznad drveća. Em je rekla da su neki bili mali kao vrabac, dok su drugi bili veliki kao manji avion. Nim je raširio ruke i potrčao u krug, pretvarajući se da je njegov zeleni džemper par džinovskih krila. Pravio je tihi fiju zvuk dok se kretao. Gledali su u nebo i razmišljali o tome koliko je sigurno bilo prometno sa toliko letećih stvorenja davno u prošlosti. Išli su malo dalje i pronašli su trag manjih otisaka stopala u mekanoj zemlji. Em je objasnila da su neki dinosaurusi hodali na 4 noge, dok su se drugi kretali na 2, kao i mi. Mnogi dvonožni dinosaurusi su bili veoma brzi. Uspravno stajanje im je pomagalo da vide preko visoke trave, a dugi repovi su im pomagali da održe ravnotežu kada bi se naglo okrenuli. Nim je odlučio da pokuša da se kreće kao dinosaurus. Nagnuo se napred, držao ruke blizu tela i potrčao najbrže što je mogao. Sapeo se o mali koren i meko sleteo u travu smejući se. Mila mu je pomogla da otrese zemlju sa pantalona. Pratili su trag otisaka sve dok nije nestao u gustom žbunju blizu malog potoka. U blizini potoka pronašli su biljku sa veoma oštrim bodljikavim lišćem. Em je pokazala na sliku stegosaurusa u knjizi. Imao je velike koštane ploče na leđima i oštre šiljke na repu. Oni su služili za zaštitu. Ploče nisu bile tu samo za ukras, one su također mogle pomoći dinosaurusu da se rashladi na suncu. Mila je dodirnula šišarku i rekla da je podsjeća na oklop dinosaurusa. Nim je pronašao štap i nežno zamahnuo njime kao bodljikavim repom. Pazio je da ništa ne udari. Em im je rekla da su čak i najveći dinosaurusi morali da se čuvaju od drugih. Neki su imali izrasline, neki rogove, a neki debelu kožu. Bilo je to kao da su nosili kameno odelo. Gledali su različite biljke i pitali se koje bi od njih stegosaurus voleo da pojede za užinu. Malo dalje, Nim i Mila su pronašli krug okruglog, glatkog kamenja ispod jedne velike paprati. Em je prošaputala da ovo izgleda kao gnezdo dinosaurusa. Dinosaurusi su legli jaja, baš kao što to danas rade ptice i gušteri. Neka jaja su bila mala, ali neka su bila velika kao fudbalska lopta. Majke bi napravile gnezdo od zemlje i lišća kako bi jaja ostala topla i bezbedna. Mila je zamišljala sićušne bebe dinosaurusa kako im glavice vire iz ljuski. Em im je objasnila da su bebe dinosaurusa rasle veoma brzo. Neki bi narasli od veličine male mace do veličine kuće za samo nekoliko godina. Nim je sedeo veoma tiho pored kamenja, pretvarajući se da čuva gnezdo. Ne bi dopustio da se približi ni jedan zamišljeni kradljivac jaja. Naučili su da su dinosaurusi bili dobri roditelji koji su brinuli o svojim bebama sve dok one ne bi postale dovoljno snažne da same pronalaze lišće za jelo. Kako se njihova avantura bližila kraju, Em, Nim i Mila su seli na balvan prekriven mahovinom da razgovaraju o onome što su naučili. Prisetili su se džinovskih otisaka stopala i dugih vratova koji su mogli da dohvate drveće.
Razgovarali su o hrapavoj koži koja je podsjećala na oklop i fosilima koji su kao kamene slagalice iz prošlosti. Mila je rekla da joj se svidelo da uči o jajima u gnezdima. Nim je ustao i odigrao još jedan poslednji dinosaurusov ples, nežno tupkajući nogama po mekom tlu. Naučili su da, iako su dinosaurusi živeli veoma davno, još uvek možemo pronaći njihove priče skrivene u stenama i duboko u zemlji. Šuma je sada delovala posebno, kao da čuva mnoge tajne. Bili su srećni što su istraživači i jedva su čekali da vide koje bi još neverovatne stvari mogli zajedno da otkriju u svetu oko sebe.